Naravno da su tu suplementi uglavnom preporučeni i propisani od strane lekara iz COVID ambulante. Tu su naravno i vitamini, probiotici, osim naravno propisanih antibiotika ili već druge terapije. Tako da, mada imam utisak da je to u dosta manjoj meri nego recimo prošle godine, možda ljudi imaju zalihe, već kod kuće možda su uzimali malo više, ali to su uglavnom, kažem, vitamini, minerali takođe i probiotici od suplemenata. Da li u ovom trenutku postoje određenih deficita u apotekama? Da li ima nekih nestašica lekova? Ne, kažem, moguće da se dese trenutne nestašice. Fraksiparin, koji već svi znamo za fraksiparin, on je naravno uvek u nekoj blagoj nestašici, da tako kažem, nikad nije baš stabilno tržište, zavisno i od potražnje. U našim apotekama se potražuje veća potražnja kada nemaju dovoljne količine bolnica i dom zdravlja. Onda se pacijenti javljaju kod nas, tako da i mi ne možemo baš da izbalansiramo tu nabavku koja nije, nažalost, u kontinuitetu dostupna, ali smo se zaista trudili sve ovo vreme da imamo određene količine i čini mi se da smo uspevali da ipak zadovoljimo potrebe.